Najveća radost mališana i školaraca je zimski raspust. Iako ove zime nije bilo snijega kako bi deca upotpunila svoje zimske čarolije, najmlađi Novosađani koji su se prijavili na vreme kreativno će ispuniti svoje poslednje dane raspusta na novosadskim zimzarijama. Novosadske dečije zimzarije, četvrte po redu, protiču sjajno. Mi smo veoma zadovoljni. Prvi decembarski deo završen je 30. decembra i 8. januara počinje drugi deo, trajeći do 14. januara. Ono što jeste novitet ove godine jeste da smo okupili više organizacije i institucija nego je prethodnih godina, tako da se nadamo da će zimzarije sve više rasti i da će kupljati sve više mališana, zato što je ovo prvenstveno manifestacija koja je namenjena njima. Jedna od radionica bila je i Joga smeha. Cilj, posebno za decu, s obzirom da smeh joga ima jako puno zdravstvenih benefita, ali ima i u ličnom razvoju. Smeh joga kod dece posebno razvija toleranciju, komunikaciju i smirenost, bez obzira što smeh, svi znamo, je prilično bučan i aktivan. Njegove benefiti u tom smislu ličnog razvoja smiruje. To je jedna stvar. Druga stvar, razvija duh zajedništva, što između drugara kao svoje generacije, tako i u celoj porodici. I razvija ličnost na pozitivan način. Mi smo svi negde zaboravili da se smejemo, ja ne znam da li ste primetili. Mi odrasli se manje smejemo, ali to se oslikava na naše decu. Naše deca takođe se manje smejemo, a svi znamo da je smeh najbolji lek, najzdraviji lek. Pritom ne košta ništa i svi mogu da ga vežbaju.